Pa da počnem od evolucije. Znate šta znači evolucija? Izvorno značenje te reči. Šta mislite, odakle potiče reč revolucija i zašto se kaže baš ta reč, revolucija? Nadam se da znate šta znači re i šta znači evolucija. Ovaj Čikica je postavio teoriju koju je preuzeo od nekih prethodnika, da je čovek nastao od majmuna. I to je ta evolucija. Pobornici te teorije su smislili revoluciju. Ja mislim da revolucija služi da od naroda napravi majmune, da ih ponovo vrati tamo odakle su došli. Zato se i kaže revolucija. Bar ja tako mislim. Pa ajmo da vidimo put nekih revolucija. Nadam se da znate ko je ovo. Francuska revolucija. Ovo je donela nezadovoljna narodna masa. Oktobarska revolucija. I ovo je navodno doveo narod. I ovoga je doveo narod. I ovoga je doveo neki narod. I ova najsvežija revolucija je dovela mnoge neke likove, ali ja mislim da je ovo krajnji proizvod te revolucije. Ovi su pripremili teren i evo ga. Naš Aleksandar Veliki, Napoleon. I sad neki priželjkuju da ponovo krenemo putem revolucije, da pravimo od sebe majmune i da dovedemo nekog novog Napoleona, Hitlera, Tita. Ovde sam izneo samo nekoliko primjera. Ako bi sad krenuo globalno da pričam koga je sve narod doveo na vlast, malo je čudno. Narod je uvek dovodio gore od onoga protiv čega se bori. Uvek. I zašto je to tako? Evo što ja mislim zašto je to tako. Zato što naš narod kaže 100 ljudi, 100 ćudi. A šta mislite koliko ćudi ima među 100.000 ljudi? A to priželjkuju neki. I šta mislite kada izađu 100.000, 300.000, 500.000 ljudi? Šta njih goni? Bes, mržnja ili ljubav? I kako je moguće da 100.000 ljudi koji su puni mržnje, što je razumljivo, besa, nezadovoljstva, kako mogu toliko ćudi da stvore nešto dobro? Ne. Ti ljudi nikada ne mogu da stvore nešto dobro i zato imamo uvek diktature iza tih narodnih revolucija. Zato ja mislim da kada budemo imali 100.000 ljudi koji će biti u stanju da izađu i budu potpuno smireni i kada budu puni ljubavi i kada ne budu imali želju da ruše i pale, tada ćemo imati bolju vlast. Ali da mi imamo 100.000 ljudi koji su takvi, oni uopšte ne bi morali da izađu na ulicu. Jer bi samo njihovo postojanje bilo dovoljno da donese promenu i neku bolju vlast. Oni bi mogli da budu kod kuće i ta vlast bi se pojavila. Nadam se da razumete o čemu pričam.
i nadam se da vam je dovoljno ovo što ste videli, kakve proizvode je ovaj svet imao od revolucije. Od rušenja, paljenja i tako dalje. Zato ja lično nikada neću učestvovati u nekakvim revolucijama, u besnim skupovima, u borbi protiv, jer ne želim da budem deo naroda koji će da dovede novog diktatora. To ne znači da mi se ovaj trenutni sviđa, ali ja mislim da ćemo ovog trenutnog zameniti samo na jedan jedini način. A to je kad budemo u nama samima promenili tog Vučića. Jer svi mi smo pomalo Vučići. Rođen sam u Srbiji, vrlo dobro znam kakvi su Srbi. Svi mi smo bar pomalo Vučići. Svi mi volimo malo da zaobiđemo neke zakone i neka pravila. Svi mi volimo da učinimo rođacima, prijateljima. Svi mi to volimo. Čast izuzecima koji su među srpskim narodom jako, jako retki. Dakle, zaboravite ovo majmunisanje i revolucije. Radite na sebi. Hvala na pažnji.